ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy televizije. Poštovani gledalci, dobro jutro. Pratite naš jutarnji program Dobro jutro Srbije. U narednom satu naši gosti, gospodin Demo Beriša, predsjednik Matice Albanaca u Srbiji. Dobro jutro, dobrodošli. Hristos Vaskrese. Vaistinu Vaskrese. Sa nama ovoga jutra je gospodin Željko Šajn, dopisnik politike iz Severne Makedonije. Dobro jutro i vama. Hristos Vaskrese. Vaistinu Vaskrese. Željko, nama često međunarodni posrednici kažu vi treba budete kooperativni oko Kosova, vi možete da, ako budete kooperativni, možete da prođete kao Severna Makedonija, da vam Albanac bude predsjednik parlamenta, vlade, da ministar policije, direktor Narodne banke ili ministar spoljnih poslova, i govori se da je to pitanje rešeno. A s druge strane, mi uvek smo u strahu da, eto, sprema se Velika Albanija. Kad smo prvi put tražili da se formira zajednica srpskih opština, Rama je kao duhovit čovjek pozvao sve predsjednike opština iz Makedonije, sa Kosova, iz Crne Gore, i formirao zajednicu albanskih opština u Tirani. Kakva je situacija? Kakav suživot postoji između Albanaca i Makedonaca? Nekad nisu ni smeli Makedonci da pređu na Dušanov most. Sad ne smije ni da ga zovu Dušanov, sad ga zovu Stari most. Ovaj kameni u Staru Čaršiju, gde smo mi iz vremena Jugoslavije išli po restoranima. Bili su krvave borbe, sjećamo se, upad Haradinajevih ljudi u Kumanovo, bili su mrtvi, bile su velike borbe i onda je potpisan Ohridski sporazum, formirana neka platforma iz Tirane i ova vlada Zaeva je formirana na osnovu tog sporazuma, jer ako albanske partije pređu na drugu stranu, formira se nova većina. One određuju sve. Dobro, hajmo iz početka. Albanci nikada nisu imali značajnijeg predstavnika u državi nego kada je bila to ona moćna Jugoslavija. Imali smo Fadil Hodžu i Sinana Hasanija koji su bili članovi predstavništva Jugoslavije. Jesu bili i predsjednici. Predsjednici, da. Danas se govori o tome da kao treba da budu Albanci predsjednici, kao u Skoplju, Velike Albanije. Kao što je predsjednik i u Podgorici. I sad oni smatraju da će albansko pitanje da bude rešeno ako premijeri u Podgorici, Beogradu, Skoplju, možda čak i u Sarajevu budu Albanci. Ma, znate što, nije to uopšte bitna nacionalnost. Bitno je koliko je ko sposoban kao čovjek da funkcioniše na tim funkcijama koje su izvršne i protokolarne, a da predstavljaju državu. Međutim, ima jedan to drugi problem koji se postavlja kada je u pitanju rešavanje svih problema na Balkanu i kada je u pitanju Kosovo pa i Severna Makedonija. Naime, uzmemo primjere Presponskog dogovora. Presponski dogovor se izvuko i traženo je da Makedonija... To je promjena imena. Da, promjeni ime i ustav. I to je Grčka insistirala na tome jer je smatrala da Makedonija, jedna velika zemlja, po znacima navoda, može da ugrozi teritorijalni integritet Grčke. I kada je to uspostavljeno da u stvari ne može, politički je izvršen pritisak pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija, Evropska zajednica je podržala i zapadni lideri, i Makedonija je promenila to. Ovo upravo govorim iz razloga što se i sada insistira od druge članice Evropske unije da se promeni opet ustav. Ali šta je suština? Suština je da se... To sad traže Bugari. Bugari, da. Koji ne priznaju ni makedonsku naciju, ni makedonski jezik. Oni smatraju da su to sve Bugari. I koji govore bugarski jezik. Međutim, Francuska, naravno tu i Nemačka podržava, da se to promeni. Sada mi imamo jednu situaciju koja se dešava kako je to vezano za Srbiju. Od Srbije se traži uradite to, to, to i to, i kroz briselski dogovor pokušavaju, evo i sad i preko Ohridskog aneksa, da se izvrše neke promene kojima će se obezbediti bolji život. Naravno, naše rukovodstvo je prihvatilo taj aneks usmenim stvarima, ali da bi se održao mir na Balkanu. Međutim, i kad pogledate licemernu politiku Evropske unije i lidera zapadnih, onda mi dobijamo jedno saznanje šta će od nas u svakom koraku tražiti kad mi nešto ispunimo. I tu je suštinski problem kako da se mi postavimo. Evo, ti se javio iz Skoplja, pričao si o poseti novog američkog specijalca Jamesa Rubina, koga znamo kao savjetnika Madeleine Albright iz vremena Rambouilleta. Znamo ga kao deo tog tima koji je stvorio crnu legendu u Srbiji, a koji ponovo govori da Srbija ne postoji, da zapravo on ide i deli milione u Skoplju, u Tirani, u Podgorici, da se zaustavi ruska opasnost, da curenje tih ruskih dezinformacija, da to sve ide iz Beograda i da je Beograd centar ne samo ruski, nego i kineskih laži. Da on kao brani. Rubin je ušao u jednu zamku pravnu, političku, državničku i možemo reći i trgovačku. Svojim istupanjima i izlaganjima. Zapravo, ako pogledate po Bečkoj konvenciji, kada ministar inostranih poslova istupa, onda njegove izjave više nisu promenljive. One ostaju takve kakve je. Predsjednik države i predsjednik vlade mogu davati usmene izjave, međutim, one se mogu neki put koregovati, ali ministar inostranih poslova ne. U ovoj situaciji ministar inostranih poslova Amerike imenovao je Rubena za svog predstavnika koji je došao ovde i počeo da govori da... Šta je Escobar on? Escobar je samo specijalni savjetnik za Balkan, ali po dužnosti i veličini ulozi jeste Ruben je značajniji. Tako da je on došao i on je istupio da iz Beograda, Beograd je baza za dezinformacije koje se plasiraju na Balkanu, zapadni Balkan. Da ne proširujemo priču... To nije Vučić, nego Putin, Rusi. Da, ali sad da ne proširujemo priču na druge zemlje, on je konstatovao da Kina i Rusija su ti koji vrše pritisak i odavde se to plasira. Međutim, ima jedna druga stvar. U vreme posete Zapadnom Balkanu izbacuje se informacija da su procurile informacije iz Pentagona. I sada, gde mi imamo tu jednu kontru pravnu, političku, državničku i trgovačku? Plasira se informacija da Srbija prode naoružanje u Ukrajini. Sa druge strane, ambasador američki Hill odavde demantuje da nije tačno. A ovo su zvanične informacije koje su izašle, procurile vani i sada nijednog momenta se ne ograđuje Ruben od te informacije koja je veoma značajna i teška za optužbu Srbije. I mi tu imamo sad s jedne strane pravno međunarodnu optužbu sa kojoj može da se brani Srbija, ali veoma je teško da se opere jer naša opozicija je to prihvatila da je činjenično stanje tačno. Mada u tom izveštaju se kaže da bi Srbija mogla da prodaje. On čak nema ni da je prodavao. Jedno je šta može i futuristički šta se smatra, ali drugo je šta se dešava u prezentu u sadašnjem vremenu i zapravo kada vi pogledate kako se sa tim informacijama plasira, s jedne strane ukazuju da Beograd je baza za dezinformaciju na Balkanu, a sa druge strane ne ukazuju da iz Pentagona izašla jedna dezinformacija koja je veoma značajna i teška. I nema nikakve ograde Rubinog. Naprotiv, oni se sastoju Albaniji ambasadori, daju se instrukcije premijerima u Crnoj Gori, u Albaniji, u Severnoj Makedoniji i mi dobijamo jednu situaciju gde Srbija opet mora da se brani i da kreće u ofanzivu, da objašnjava, ne, nismo krivi. Ajde što objašnjavamo napolje, ali što moramo da objašnjamo i unutra. Ali Demo, evo, videli smo, možda je deo instrukcija da Dritan Abazović, koga ovde hvale u Beogradu, da je učinio više od bilo kog Srbina za Srpsku pravoslavnu crkvu, za srpski narod u Crnoj Gori, da je potpisao temeljni sporazum koji nije smeo da potpiše ni jedan Srbin ni Crnogorac. On je stigao u Prištinu i Kurti je rekao, nas dva Crnogorca iz Usinja ćemo to da rešimo. Ispalo je da su... Da je Crna Gora vlada cijelom Europom, je li da? Jeste, i mnoštvo ucinjeni. Ja nikada nisam shvatio jesu stari Crnogorci ili Hercegovci, pa ovdje se pokazao da su Crnogorci. I sada su oni, da će rešiti sve. I oni sad vode ceo Balkan i sigurno da Albin Kurti je zamerio gospodinu Dritanu Abazoviću. Mada si ti ovdje rekao da on iz Gusinja... Ne, obojica su iz istog kraja jer Virpazar i taj deo, to je isto Ulcinska opština. Znači, Ulcinjani su obojica, ali hoću da kažem nešto drugo. Dritan Abazović je imao hrabrosti, imao je mudrosti, imao je snage da izađe na kraj i da upravo uradi ono što 30 godina se... na bazi čega je bio na vlasti Milo Đukanović. Jer Milo Đukanović je opstao isključivo na vlasti napadajući Srpsku pravoslavnu crkvu i Beograd. To je njegova taktika bila. Međutim, došao neko i rekao stop. Ako dobro pamtimo, u skupštinskoj raspravi u parlamentu Crne Gore Dritan se obratio direktno... To bože, Dritan je došao po... da obiđe crnogorske vojnike koji su... Crna Gora ima veliku vojsku na Kosovu. Koliko? Trojicu, četvoricu? Ima cijelo jedno odelenje. Pozdrave u bojicu. Otišao je tamo, imao je sastanak sa komandantom KFOR-a nakon toga. Evo, vidimo snimak. Jeste, Crna Gora ima jaku vojsku. I od toga treba da... Nećemo da ponižavamo, nećemo... Ma nećemo mi ponižavati nikoga, ali činjenica je da na Kosovu ne treba da bude ni crnogorski vojnika, niti albanski vojnika, niti hrvatski vojnika. Jer zapravo... A to su sad međunarodne snage. Međunarodne snage s kojima mi zapravo nikada još nismo do kraja raščistili međusobno gde ćemo i kako ćemo. Tako da sam ja jedan od onih koji je protiv toga. Dritan Abazović je napravio i ovog puta veliku dobru stvar, dao predlog gospodinu Kurtiju kako zapravo da se reši ključno pitanje, upravo to što vi kažete da pitanje Srpske pravoslavne crkve. Na bazi temeljnog ugovora koji ima Srpska pravoslavna crkva i vlada Crne Gore. A i videli smo njegova poseta patrijaršiji je bila izuzetno praćena, zanimljiva. Objavili smo njegovu uskršnju poslanicu gde je on čestitao svim pravoslavnim vernicima u regionu iz Pećke patrijaršije poseta. Ja zaista smatram da Dritan Abazović je jedan mlad političar, bez obzira kako god se zove. Zašto je Ramuš Haradinaj? Može da doprinese stabilnosti, jer njemu zameraju zapravo ključno pitanje koje se zamera Dritanu Abazoviću je saradnja sa Beogradom. I to je pitanje na koje oni pokušavaju njega da na svaki način ruše, a uspostaviti dobre odnose, a ja očekujem nakon što je došao Jakov na vlasti Milatović, da će se taj odnos drugačije postaviti u ovom trenutku i da će se stanje ohladiti u nekom smislu da politička struktura Crne Gore više neće biti tako neprijateljski, slobodno mogu da kažem, okrenuta prema Beogradu. A Dritan je imao, kažem, izuzetno dobar... Bez obzira što je Jakov Milatović dao ono sve što je od njega traženo, da neće da povlači priznanje nezavisnosti, da neće da povlači sankcije Rusiji, da čak o Srebrenici... To je nešto što će on promeniti u hodu i Jakov Milatović je čovjek koji će ipak na kraju se okrenuti Beogradu, jer u Beogradu je zapravo baza odnosa, jer predsjednik Republike stalno pokazuje dobru volju, a s druge strane dobija drugačije odgovore. Konkretno to dobija i od Crne Gore, kada je u pitanju predsjednik Republike Goja, a ne premijer, jer premijer zaista pokušava da uspostavi dobru saradnju. Konkretno u Pećkoj patrijaršiji kada je boravio gospodin Dritan Abazović je tu poruku. Imali smo prilike da čujemo zapravo koga je pozdravio. Ako pratite to, onda kada su ga dočekali, rekli su da primi pozdrave od patrijarha i Joanikija, da su se obojica složili u jednoj činjenici da je on doprinio sasvim ozbiljno o tome. I razlog zbog toga vidjeli smo da Ramuš Haradinaj, on se sastao sa svim bitnim političkim faktorima na Kosovu, sem sa Ramušom iz tog prostog razloga što je izgovorio tu reč. Ugledajte se na Crnu Goru i rešite pitanje pravoslavne crkve u dobrom duhu. Kurti u ovom trenutku čini dve stvari. 23. su izbori, Kurtijevi izbori. To je farsa od izbora. Na severu se do sada otvaralo 44 biračka mesta. U ovom trenutku ima 6 plus 13. Zašto 6? 6 redovna i 13 kontejnera. I ja ne očekujem da će uopšte srpski narod neće izaći na to, jer drugo, gdje ćete vi da glasate? Glasat će Kurti i njegova partija, jer on je imao juče sastanak sa svojim kandidatima za predsjednike opština i izaći jedno, možda 1,2%. Pa je što važeći izbor? Pa to su... Možda kod Kurtija. Srpska lista traži da se formira zajednica srpskih opština. Jer je ovo prosto još jedno rečenice. Vidjeli smo kakav pritisak redom čine Vjosa Osmani, Albin Kurti i Konjupca. Konjupca doslovce jasno kaže ukoliko ne iziđete na izbore nećete dobiti zajednicu srpskih opština. Ako nema zajednice srpskih opština, nema ni briselskog, niti vašingtonskog, niti ohridskog. On je do skoro bio ministar spoljnih poslova Albanije. Svi su oni prošli kroz obuku kod Rame. Tako da imamo... Briefing. Ma ne briefing, i obuku. Znači oni mogu da odu da budu visoki funkcioneri države Albanije. Imamo sada situaciju da je bivša direktorica Agencije za bezbednost Kosova postala isto to na funkciji kod Edi Rame. Tako da ona je ponela Rami jedan poklon koji se iz tajne službe, poklonila mu to i postala direktorka. Tako da, Hiseni u pitanju gospođa, tako da nije to nikako iznenađenje. Rama, čini mi se, ponekada voli da igra šah s njima. Da, ali evo imamo izjavu gospodina Dačića, ministra spoljnih poslova pri vladi Republike Srbije, koji je rekao da je za nas mnogo važniji odnos prema onima koji ne priznaju Kosovo, da se od Kurtija očekuje da odmah formira zajednicu srpskih opština. Evo, Dačić je juče dao izjavu da ne zna da put, to je na sastanak Savjeta Evrope, jer obeležava se 20 godina od prijema Srbije u Savjet Evrope. Paradoks je da je Srbija ušla u Savjet Evrope prvu evropsku integraciju tek posle ubistva Zorana Đinća i to se sad poklapa sa tim periodom, a da će Savjet Evrope pokušati da primi Kosovo. Da, neke zemlje pokušavaju da pokrenu inicijativu za prijem takozvanog Kosova u Savjet Evrope. Slušamo u narednim minutima, onda će naši gosti komentarisati. Sljedeća stvar koju imamo jeste... To sutra moram da rešim i preko sutra, da li ću ići u Strasbourg u utorak, zato što je 20 godina od prijema u Savet Evrope. Međutim, paralelno sa tim, neke zemlje u Strasbourgu pokušavaju da donesu odluku da se pokrene procedura o članstvu Kosova. I znate šta, to nas veoma iritira i pogađa. Ne možete vi nas da zovete da mi dođemo 20 godina, obeležemo 20 godina, a sutra dan da primate Kosovo. Mislim, to je uvredljivo za Srbiju. I onda 20. Znači, to je 18. i 20. je dogovorena moja bilateralna posjeta Francuskoj. To je veoma bitno, razgovor sa ministarkom spoljnih poslova. Veoma je bitno da držimo tu, ona nije bila do sada u Srbiji, ja ću svakako insistirati da dođe u posjetu. Nakon toga dolazi, da, a u stvari 18. Strasbourg, 19. dolazi ministar iz Švedske, koja je predsjedavajuća Evropskom unijom, znači Bilstrom u Beogradu. 20. idem u Francusku, a 27. je sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija oko Kosova. I To je sada posebno zanimljivo sve to, zato što se desilo da u ovom mesecu, a inače mi imamo tamo dogovor, oni su, to je ranije bilo 4 puta godišnje, pa 3 puta godišnje, sada je 2 puta godišnje, ovi sa zapada, oni stalno pokušavaju da to što više smanje, ali se sada desilo da je to u mesecu kada je Rusija predsedavajuća. I sada Lavrov hoće da dođe lično da predsedava sednicama Saveta bezbednosti i ne znam da li će dobiti uopšte vizu. Ne znam da li je zainteresovan za ovu sednicu, ali za neke sednice je najavio da će doći. Kad je reč o generalnom stanju u međunarodnoj zajednici, odnosno među članovima Ujedinjenih nacija, od 193 člana, 84 priznaje Kosovo. 3 se ne zna u kakvom su statusu. Odnosno, nekada su priznale, ali ne glasaju za Kosovo. Evo, naprimjer, to je Egipat. On je zamrzao to priznanje. Peru, on ne glasa za Kosovo. Mađarska ne glasa za Kosovo. Znači, bez obzira što su formalno priznali i što verujem da za njih je mnogo teško da sada promene tu odluku. Ali, znači, to je 84 od 193. Znači, hoću da kažem da Kosovo ne bi moglo da računa na više od 84 glasa. U najboljem slučaju. To je apsolutno nedovoljno. Tamo inače treba 2/3. 2/3. Znači, to je manje od polovine. Znači, to je nedovoljno. Međutim, u samom Savetu bezbednosti, prvo, ima 5 stalnih članica. 10 su nestalna članica. Od tih 10 pola priznaje, pola ne priznaje. Znači, vi već u samom savetu imate, znači, 5 priznaje, 5 ne priznaje. To se menja, pošto se one menjaju. One se menjaju, na 2 godine se menjaju. I sad hoću da kažem, stalne članice se ne menjaju. Znači, postoje 3 koje su priznale i 2 koje nisu priznale. Za nas je sada mnogo bitnije od ovoga da li šta ćemo s ovima što ne priznaju, što su priznali, da vidimo šta ćemo s ovima što ne priznaju. Da sada moramo da balansiramo da slučajno ne dođe tu do neke promjene i zato je i veoma bitan odnos prema Rusiji, Kini i tako dalje. Ono što je generalno, mislim da je ovim što je Vučić uradio, on je stvorio dobru osnovu, olakšao nam je sada poziciju u smislu toga da ti razgovori sada imaju neku potku gde Srbija se jasno vidi da je konstruktivna, da mi nismo na tapetu, tako kažem. I gde sada loptu prebacujemo u drugo dvorište, odnosno gde se očekuje da Kurti sada podhitno, jer znate kad je Borel objašnjavao tamo u Evropskoj uniji šta su se dogovorili, i on kaže odmah da se formira zajednica srpskih opština. Sad ovaj jedan pita šta znači to sada odmah, šta je to, ko je to vremenski period. I onda je on rekao odmah. Kaže pa to ne znači da je sutra, ali nije ni više od 30 dana. Evo već prođe koliko je prošlo dana. Mislim, znate zašto ja to pričam? Zato što sam ja potpisao briselski sporazum. Pa to kad imate tako relativizovanje tih kategorija, nikad se ne zna baš kad će to tačno da bude. Ali dobro je da je sada krenuli su ti tehnički razgovori. Taj deo je prvi već dogovoren. Čuli ste da je predsjednik Vučić svuda pričao da što se Srbije tiče nema šta ko da se sikira i da razmišlja da li će Srbija da sprovede nešto što smo prihvatili. Znači, mi smo to oko nestalih lica se dogovorili. Nama je u interesu da se to što pre reši. Ta neka deklaracija je prihvaćena i nacrti to bi trebalo da bude verifikovano kada sve dvojica, kada se naš predsjednik sa Kurtijem sretne, ja mislim, u maju. Sad, druga je sada stvar, oni bi trebalo da izađu sa predlogom statuta zajednice srpskih opština. Evo, vidjeli smo ministra spoljnih poslova Dačića. Na Ohridu je Borelj rekao odmah da se formira zajednice srpskih opština. Pominjaju neke sankcije, to ovdje nije citirano. Ti si pratio... Pa, bilo nas je jedno 200 novinara koji smo pratili. Kako je to izgleda atmosfera? Vučić i Kurti su razgovarali satima, vi ste čekali. Neki su bili gladni, ne znam, Vučić je na kraju delio sendviče. Vama nisu hteli da daju ni hleb, ni vodu, ništa. Bilo je svega. Je li moglo da se dobije nešto? Sve delili su za novinare. Međutim, od 10 sati kada je to počelo, do 11 sati uveče mi nismo imali nikakvu zvaničnu informaciju. Vi ste sedeli tu, ništa niste... A čekaj, su Albanci znali, jer niko nije znao. Ma niko nije znao. Bilo je to, da ne kažem, strogo poverljiv razgovor. Međutim, sve vreme su sedeli i premijer i predsjednik države Severne Makedonije, pa čak i poslanik i lider najveće albanske partije DUI, koji je davao instrukcije Kurtiju kako da se ponaša i on je učestvovao. Jesu oni učestvovali u razgovorima? Ne, u razgovoru ne, ali su bili po strani. Bila je Vila Biljana, a u hotelu gdje smo mi bili smešteni, jedan deo hotela bio i za državnike. Ali oni su obilazili nas, novinare, i mi smo tu kao na pijaci, ćaskali o svemu i svačemu. A su oni vama neku informaciju pre... Nisu ni oni. Ništa, šta se razgovara? Mi smo imali neke izvore koji su bili unutar Vile Biljana i tu smo dobili informacije. Mi smo došli do jednog momenta da se 10 puta promenio taj aneks sadržaj kako će se to sve dešavati. Ono što je možda najbitnije, nakon svega onoga što se dešavalo, nije se znalo ko će kako da istupa i onda je na kraju izašao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prvi i rekao, i ono što je najbitnije, on je upao u zamku. Jer on kao predsjednik države, kao što sam malo pre rekao, on kad daje izjavu, ona je zvanična i to isto kao je potpisan dokument. A to znači da je on rekao, neću priznati Kosovo i neću dozvoliti da Kosovo postane član Ujedinjenih nacija. To je odmah rekao. To je odmah rekao i to je sastavni deo svih službenih razgovora, bilo šta da se napravi. Čak i kada se promeni predsjednik Vučić, Srbija je obavezna da to taj put... To je praktično ušao u međunarodni sporazum. Deo međunarodnog sporazuma. Kada predsjednik države daje takvu izjavu usmenu, to je važeće, kao i premijer. Oni mogu da koreguju kasnije. Recimo, ovo sve što je rekao ministar inostranih poslova, nema promenljivosti. Jer po rezoluciji Ujedinjenih nacija i po Bečkoj konvenciji najnepromenljiva izjava je ministra inostranih poslova, ali ono što se usmeno izreče, pa to je čak i obavezujući za sud, a posebno za međunarodni bilateralne i multilateralne dogovore i kada je uvezano ovo za Srbiju. Znači, ono što se raspravljalo u parlamentu, šta je uradio predsjednik, gde su se prepucavali pozicija i opozicija, to je bio sasvim veliki promašaj u odnosu na ovu izjavu. Kakve sankcije će biti ako ne formiraš zajednicu srpske? Ako se ne bude formirala zajednica srpske opština i ako se ne bude poštovao aneks i briselski dogovor o normalizaciji Beograda i Prištine, ukinuće se sve finansijske povlastice i neće se pristupiti pristupnim pregovorima za Evropsku uniju. Praktično Kosovo je izdržavana teritorija i ona neće moći da, bez obzira što je vezano za rezoluciju 1244, ako neko misli da je to drugačije, ipak u toj rezoluciji 1244 stoji da je Kosovo teritorija Srbije, da nije to... Čak je bio sastanak u Tirani, gde je bio Edi Rama, vraćeno je da je to neka teritorija, da nije Kosovo nezavisna zemlja na međunarodnom skupu. Međutim, tu ima jedna veoma značajna činjenica kad spominjete Ramu i u nekoliko konteksta. Vi znate da postoji inicijativa Otvoreni Balkan. I ta ekonomska osnova stvara značajnu snagu zajedništva i prodiranja međuljudskih odnosa, trgovine i svega i slobode kretanja, ono što omogućava da značajno funkcioniše Balkan. Evo, vraćamo se u studio. Očigledno da se menja situacija, više nije Evropa tako jedinstvena kao što je bila. Pored te dve zemlje što ste vi napomenuli, Poljske i Mađarske, i Bugarska se tu pojavljuje da neće više kupovati žito od Ukrajine, što ukazuje upravo na činjenicu da se to polako razvodnjava i da se to zapravo shvata stvarnost koja je u Ukrajini. A koliko god gospodin Trivković se nadao, ja opet drugačije mislim da će ipak Rusi na kraju postići ono što su naumili, jer Rusi u ovom trenutku potpuno drugačije ratuje. Mi smo gubili oko Vukovara više od godinu dana skoro, jer teško je, a ne ratovati u gradovima. To je činjenica da Rusi čuvaju svoju sopstvenu vojsku i lagano to oni rade u ovom trenutku. Njima sve ide na ruku. Oni ništa nisu izgubili. Oni su zapravo u napretku i čekaju sad novu tehnologiju koju svi u svetu, kad kažem svi, mislim pre svega na Amerikance i ostale koji im poklanjaju, a oni su sada tu u čekanju i to samo im lupaju. Radit će dobro čeličane, čini mi se, više nego što su radile u zemljama u Rusiji. Tako da vidjet ćemo. Rusi su tako drugačije potpuno taktiku primenjuju. Obično traljavo počinju ratove, pa svi počinju tako pocenjivački. Međutim, ima tu jedna činjenica. Mi znamo da niko nikome nije objavio rat. I to je jedna olakšavajuća okolnost u pregovorima koji će se dešavati, da čak mi vidimo da diplomatski funkcionišu svi. Zato što nema objave rata, nego to je... Bravo, ipak Putin je proglašen za ratnog zločinca, da s njim nema razgovora. Ne, on je proglašen za ratnog... Dobro, ali su prihvatili razmenu juče da 130 vojnika Ukrajinaca se vrate kuće. Ali tu nemate... Po međunarodnom pravu Rusija nije prihvatila taj sud. Tako da tu imate neke države. Međutim, morat će da se dogode kompromisi, čak i teritorijalni, upravo zato što se na ekonomiji bazira ovo sve što se osvaja. Tako da tajni pregovori koji su između SAD-a i Rusije, za koje su daleko od javnosti od nas, urodit će kompromisni plod. Pratimo situaciju i o tome i razgovaramo. Hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa.